me feel the life you gave. Današnji obrok spremamo na talandari, odnosno tanjirači. Zašto se zove tako? Zato što liči na deo poljoprivredne mašine koja se koristi za tanjiranje zemlje, ali smo vremenom to tradicionalno napravili kao jednu posudu za odličnu pripremu hrane, dobro prima vatru. Iskreno, kod nas malo zanemareno u odnosu na roštilj, ali može da se spremi svašta, možda spremite od mesa, ribe, povrća, čak možete da spremite i pomfrit, ali to nije zdravo. Mi ćemo danas da spremamo pačije grudi u sosu od crne ribizle. Sve ćemo to da radimo na giputeru, pustit ćemo da se naša tanjirača malo zagreje. Onda ćemo da spustimo puter, u međuvremenu pripremamo pačije grudi. Pačije grudi su specifične jer imaju ovu debelu kožu koja je zapravo pušta masnoće, tako da se sprema sa vrlo malo masnoće ili ulja u našem slučaju sa vrlo malo giputera, jer će sama koža da pusti svoju masnoću. To ćemo da zarežemo kožu, da napravimo male kockice, ovako, pa u drugu stranu. Znači, stavljamo samo himalajsku so i stavit ćemo malo bibera, šareni biber, da damo malo arome. Puter. Puštamo, znači, na stranu kože naše pačije grudi. Dodat ćemo sada malo sa druge strane još malo bibera, malo soli, neku grančicu ruzmarina. Za to vreme ćemo pripremimo povrće, šargarepu, papriku. Sve ćemo to da isečemo na trakice ili ti žilijen. Znači, pačije grudi treba da provedu nekih 6-7 minuta na vatri, odnosno na strani kože, pa ćemo tek onda da ih okrenemo sa druge strane, da se i sa druge strane zapeku. Sad ćemo da okrenemo. Vidimo da se kožica zapekla. Dobili smo tu zlatnu nijansu. Vidimo da su grudi dobile svoju zlatnu boju, odnosno koža je dobila svoju zlatkastu boju. Krenuli smo na drugu stranu i tu će da provede još nekih 3-4 minuta, pa ćemo onda da izvadimo da odmori i da krenemo sa pripremom povrća. Došlo je vreme da naše pačije grudi izvadimo da odmore. Vidimo kako je ispalo gore, krskavo. Sad ćemo da dodamo još malčice putera. I ubacujemo povrće. Ruzmarin je svoju ulogu odradio i njega sklanjamo. Znači, sad ćemo da povrće izgrilujemo. Imamo, znači, papriku, šargarepu i tikvicu. To ćemo da začinimo direktno u tiganju, odnosno u tanjirači. Stavljamo himalajsku so, povrće je gotovo. Sklanjamo sa strane. I sad ćemo da krenemo da pravimo sos. Sad ćemo da obrišemo tanjiraču, da je spremimo za sos. Napolju je minus, pa nam se puter zaledi. Pravimo sos od crne ribizle. Zašto? Prva stvar koju nismo rekli. Pačije grudi su bogate proteinom, koža je puna masti, sadrži omega-3 masne kiseline, puno je gvožđa. Vrlo je hranjiva namirnica i to ćemo da spojimo sa crnom ribizlom. Ima veoma visok sadržaj vitamina C, dobar je antioksidans,
pomaže nam da usvojimo gvožđe kroz druge namirnice kad je u kombinaciji. Tako da smo spojili ukuse i spojili smo lepo i korisno, s obzirom da su pačije grudi bogate gvožđem, a crna ribizla nam pomaže da to gvožđe usvojimo. To će sve da bude i ukusno, a i vrlo zdravo. Ribizla će sad da pusti svoje sokove i onda ćemo sve to da karamelizujemo prirodnim livatskim medom. Dodajemo med. Med je zaleđen. Zaleđen med. Sad je minus, koliko? Minus 7, 8, 10. Gledaj koliko je zaleđen. Med će da ubije kiselost ribizli i dodatno da karamelizuje ovaj naš sos i sve će to da se perfektno složi sa pačijim grudima. Sečemo na tanke komade. Prvo ćemo da naše povrće oblikujemo u formi gnezda. Naš obrok je spreman. Da probamo, da vidimo šta smo napravili. Malo sosa, malo povrća. Simfonija ukusa. Naše pačije grudi u sosu od crne ribizle su gotove. To će da bude idealna uvertira za ono što sledi, a to je skijanje. Tu sam već malo slabiji, to ćemo da vidimo kako će da mi ide, s obzirom da nisam do sada skijao. Jedva čekam kako ću tu da se snađem, ali ću pre toga da imam jedan dobar i kvalitetan ručak, pa se nadam da će to pomoći. Mieta tanta nebbie soccadute, senza vedere più Napoli, senza vedere più a te. Kao što znate ljudi, svake nedelje menjamo sportove i ove nedelje na redu je skijanje. Ja sam izrazito srećan zbog toga, zato što skijanje mnogo volim i neizostavan je deo svake moje zime od malena. Standardno svake nedelje znate da je neko dominantniji u sportu, ove nedelje tako znam da sam ja. Šalim se, Dule je početnik i prepuštam ga u ruke instruktoru Savi. Od njega očekujem iskreno da ga za naredna 2 sata spremi da spustimo stazu jednu svrha. Do tad ja idem da skijam, on nek vežba i čekam ih na vrhu. Danas je moj instruktor Sava, ja nikad nisam stao na skije, nadamo se da ću danas da uspem da se spustim niz neku stazu, vidjet ćemo. Sava je inače i naš drug, već godinama je na Kopaoniku kao ski instruktor, takmičio se ranije. Evo Sava će nam kaže nešto o sebi, da nas uvede koliko je dugo tu, kako je krenuo da skija. Da, Savo. ja sam bivši takmičar,
Trenirao sam u Francuskoj, u Srbiji, vozio trke samo ovde na našim prostorima i najbolji rezultati su mi 3. mjesto na Euro-Balkan kupu u slalomu i 3. mjesto u veleslalomu na državnom prvenstvu. Bio sam i prvi, ali na slabijim trkama. 15 godina već ovde radim kao ski instruktor. To je bitno. Položio sam kao najmlađi jer sam imao sreće da polažem sa starijim, jer marta meseca bude kurs, a ja januara napunio 16 godina i onda rekli kao pa ono ima dovoljan broj godina što ne može ranije. Čekaj, Savo, koliko ima skijaša koji se naučio da skije? Ej, pa nema broj. Bitno mi je da nema ni jedan koji je odustao. Dobro, znači svi su A broj koliko su naučili, stvarno ne znam. Ništa, sad ćemo da vidimo koliko će Sava da uspe za ovih 2 sata da nauči mene, Da. a ja verujem u njega i u sebe, potrudit ću se. Naravno, da znamo, trenutno je 14:36. Ajde. Ajde vidimo da Ajde. li možemo makar za 24 minuta da budemo na lipu. Ajde. Gledaj, pre nego što staviš skije na noge, staviš ih ispred sebe. Dobro. I onda uhvatiš vrhove, razdvojiš i onda lagano spustimo jednu, spustimo drugu. To je to. Ti si desnoruk, desnonog. Desnoruk, desnonog. Ajde, opkorači desnu skiju i stavi je tačno između nogu. Još malo napred priđeš, sad, gledaj, evo ti jedan štap da se pridržiš i onda očistimo prvo cipelu od snega, ovako, i onda prste stavimo u prednji vez i nazad u zadnji vez. To, aj sad ovako, probamo neke koordinacijske vežbe. Podigneš, uhvatiš u drugu ruku štap, ovako možeš i tom. Dobro. I onda, šta je bitno? Znači da podignemo celu skiju. Pa onda podignemo samo vrh, samo vrh, samo vrh, samo vrh. O, gledaj. To, pa samo rep. Aj sad da se osloniš na skiju. Osloni se na skiju. Osloni se Ček, na brate, skiju. nezgodno Koleno dugačko. napred, koleno napred, Aha. raširi drugu nogu. To, uhvati sad balans. Ravnoteža, aj čučanj. Čučanj, bravo, vaga. Odlično. Aj sad hodamo. Znači šta je bitno? Stavimo petu kod prstiju i onda guramo dok nam prsti ne stignu kod pete. Aha, dobro. I to. I onda što duže da klizimo na toj nozi. Što duže. Tako, bravo. Ajde, okret. Okret. Hop, hop, ček. Bravo. Ajmo nazad. Okret. Čekaj, brate, mnogo sam otišao. Ajde, okret. Čekaj, ovamo, treba da... Ne, dobro, gde god. Idemo sad. Vrh štapa. Brate moj, Bravo. čekaj. Vrh štapa. Dobro. Čekaj sad drugu nogu. Aha, Znači, dobro. vrh štapa staviš ovu rupicu gore i pritisneš. Da skineš skiju. Sad možeš druga noga u drugu skiju, da. Dobro. Idemo, znači prsti napred, čistiš. Prsti napred. Aj sad iz početka, podignemo, ne oslanjaj se, Dobro, ne oslanjaj se na štap. Dobro. Nežani okolnost. Ajde, podigneš celu skiju. Podigni samo vrh, tako, samo rep. Odlično. Osloni se na skiju, koleno napred, osloni se na cipelu. Idemo u čučanj, idemo u vagu. Vagu, tako, ispraviš se, bravo. Ajmo opet, hodaš, to sam ti već rekao. Da što duže kliziš. Sada ti odam jednu foru, daj mi štap. Znači napred, ako se nagnemo i nazad nema šanse da padnemo. Znači gledaj, kukovi gore i nagni se, držite. A? Odlično. Aj sad probaj nazad. Isto, drži, jel da? Da. Drži. Znači jedino gdje možda padnemo to je Boč. sa strane. Da bi pao, spusti se dole, skroz u čučanj. Još dupe dole. Još dupe dole. Ajde, još dupe dole. Dole, hop. I evo ti na stranu. Ajde sad. Vrati Čekaj, se, kod ustanem, brate. čekaj. Vratiš se na obe noge, možeš gledaj, ovamo, pozadi da budeš tako. I sad, odatle zategneš stomak i izlaziš gore. Ajde, zategni stomak. Nema šanse. Bravo. Ima šanse, ima. Znači, ošto rugo s prednje strane, to. I sad, op, i sve snage. Bravo. Pazi, odlično. To je to. Ti sam hvataš i plug, to je top. A, pa tako kao. Dobro, To je to. sigurno. Možeš još jednu. I ne jako, lagano, bravo. To. Okej, stop.
Bravo. Ti si prirodno talentovan. Uvatio si spust bez da ti kažem. Idemo jedan spust, možemo ovdje gdje nema nikoga. I onda idemo na traku, polako, polako. Ček, op, dobro. Hodaj da dođeš do staze. I aj sad u mjestu da probamo. Ti si probao da napraviš plug samo inicijativno, ali ovako. Probaš da skočiš i da raširiš repove. To, odlično, odlično. Dobro. Aj sad nagni se napred i raširi repove. Tako, kukove podigneš gore, kukovi tu da ti stoje. Aj još jednom probaj. Tako, tako, ne previše. Ali čekaj, kako ovdje ja pozadi sad malo mu je? Zato što je ravno i vidiš da ima rupa. Dobro. Ajde, znači, napred se malo nagneš i samo lagano raširiš. To, ne previše, odlično. Jesam, ali ja meni bi onda padnu kukovi, ja? Ne sekiraj se, evo. Ne sekiraj se, evo. Prvi spust. Ajde, otvori lagano plug. Lagano otvori plug, tako je. Skupi pa širi. Bravo, majstore. To je to. Stigli smo do trake. Šta sad? Znači moraš da okreneš vrhove skije gore ka traci, da staviš Dobro. skije paralelno i onda da zalepiš vrhove skije na traku da bi te povuklo na gore. Tako. Da zalepim? Sad, samo zalepi vrhove, zalepi vrhove, zalepi vrhove, zalepi Čekaj. vrhove za traku, ajde, to je to. Ispravi se kukovi gore i napred. Viš šta kaže instruktor da sam prirodni talenat? A, srpski. Naravno. Znači idemo na stazu odmah. Pa nego? Ček da vidimo koliko vreme prošlo. Samo, koliko si me naučio? 5 minuta? Pa brate nije, 7. 7, brat! Ali imali smo red. Znači 2 minuta. U redu taman za 5 minuta. To! Još da može nešto se popije? Brate, ne znam šta da ti kažem, znači ja mislim da on sad tamo gore skija nije svestan koliko ću ja brzo ovo da savladam. I uopšte nije svestan da ću da ga za 2 sata sustignem njegovo višegodišnje skijanje. Jer ja ipak imam Savu. Tako da, brate, to je to, brate. Da stegneš stomak, da te ne baci napred i to je to. Ajde. To, plug. Bravo, majstore. Idemo van, dosta je bilo. Idemo, a? Stapovi, da. To je to, idemo na stazu. Ajde, to je najteže. Ali to će vremenom sam naučiš. Ajde. Ajde, desno. Lagano se guraš i uvijek da su ti oslonjeni štapovi, da imaš to. Desno, ovdje je u red. Na priority. Ajde. Znači napred, kolena na ovo crveno, tako je. Ispravi se gore, idemo napred. To je to. Ispravi se. Ajde. Dobro. Nagni se nazad. To ti je to. Imali smo malih smetnji, bubica nam se ispraznila, ali to ne mora da znači da ljudi neće da čuju da smo mi ispred Pančićevog vrha i da smo spremni posle 20 minuta obuke da idemo na crvenu stazu. Dole, tvoje očekivanja, koliko puta ćeš da padneš? Prevazišla su sve moje očekivanja ovaj prvi spust, a ovo sad ne znam šta me čeka. Koliko ću puta napadnem, nadam se nijednom. Nada se nijednom. Dva. I ja se kladim da će biti bez padova na crvenoj stazi na Pančiću. Vidjet ćemo šta će biti. I ja ne znam. Ovo sadski bi meni gore nešto mnogo stegnuto, brate.
Jel to tako treba? E pa, mi smo ga stegli, brate, i pretegli smo ga da bi imao bolju kontrolu. Pa istinski imam ga. A možda ga opustimo malo, a? Pa sad mu opusti preko mene, be. Nemoj, ne, A nemoj sad, be, debilu, be. Ti izdržiš. ne, ne, Ja, ne, skače, će ti namešta pancirice sad. to me. Ti brate, namesti mu gore, si normalan. A ne da mu ih opustimo. Sad, daj ovu drugu. Aj ovu drugu nogu sam to odradiš. Samo ih podigneš. Samo podigneš, cap. Odjednom pala temperatura, moguće ovo? Dobro. Za nas, brate, ko da sam skijao u leto, brate. Sad, smrzo sam se, smrzo. Ovaj pa. Jel si dobar, jel ti treba pomoć? Ajde, pričajte nešto. Trezan da bude, lakše, znaš, uzo, brate, da se napija i onda da mu bude, brate, lakše, strah nema. Meni je to instruktor rekao tako treba. Brate, trener ako ti čuje, da si se napio. Laže treneru, laže. Nije istina. Nisam mogu da verujem koliko ste se brzo spustili, brate, svaka ti čast, majke mi, s obzirom, ako ne laže, a laže može verovati. Ne, nije me. Šalim se, brate, Ali- znao sam da ćeš mnogo dobro da se snađeš na skijama, zato što te, znam kako voziš rolere. To je stvar, ali, brate, da se ovoliko, mislim, nisam te vidio. Ima sličnosti, razumiješ, i onda mi lakše da pohvatam motorički to da jasno savladam. mi je, nisam te video kako se spuštaš jer sam bio dole, ali, brate, koliko ste se brzo spustili, verujem, brate, da super vozim. Sad ćeš da vidiš. Nema šta, brate. Svaka čast, majke mi, sve. Motorički je slično ko roleri s tim što malo ne putuju u brate, i onda mi se malo petljaju skije. To mi je nezgodno, A šta si pao? nezgodno mi je uzbrdo, u jednom trenutku za malo. I održao sam se, okrenuo sam se na opačke, pozadiju rikverc i u rikverc sam pučeo. Dobro, snašao si se, nisi pao na kraju. Nisam to, ali taj je bilo se snašao. Skreći desno, lepi. Ma de, brate, si normalan pile, brate, ti... Odmah mu ga na prvi pokret vidim. De, bra, on... Ej, tebi, brate, jedan, evo ti, to su ti roleri. Nisu zategli cipele. Dobro. Vreme je. Oho. Evo tobom, otvaraj klub, gazi jako nogu. Aha. Zati moj trag, otvori desnom nogom jako, otvori se na desnom. Hop, pazi. Sve vidiš mojim tragom, da ne ideš u Znam, ali čekaj, nezgodno. Ne mogu da iskontrolišem. otvori klub veliki, tako i ovako. Aha, dobro, ukapiram, brat. Težinu mora prenesem. Aha, dobro. Ne, oho. Nisam pao! Evo, moguće ovo, brat.
Wow, dobro, dobar je, brate. Kaži Savski! Bio kod mene za 20 minuta ni crvenu stazu, bravo! Bez pada! Mislio sam da će bude smešna epizoda, brate, on kao ne zna da skija, brate, pati! Žal, koji davaj čas? Da, iskreno mislio sam da će stvarno, šal na stranu, mislio sam da će stvarno da bude smešna epizoda, zato što Dule ne zna da skija, ali Tebra, on zapravo zna da skija, majmun. Znači, pitanje sad, da li je lagao ili je dead? Nije, brate, Roleri su dali svoje. svaka čast, žala na stranu. Ali baš mi se sviđa A još skijanje. jednu turu, brate, I idemo mislim da hladno. ću od sad ovo da uvrstim u svoju zimsku sportsku aktivnost. I stigli smo i do kraja današnje epizode. Hvala svakako celom timu na pozivu i na saradnji, bilo mi je zadovoljstvo i stvarno sve pohvale za Duleta koji je uspeo za 20 minuta da se spusti niz crvenu stazu. On je definitivno moj najbolji učenik. Pozdrav!